Ja ci idź sysem. Ćao, narode. Danas da radimo jednu zanimljivu igru. Znači, šta radimo? Pored da vas pitam nešto. Da li ste nekad razmišljali o tome da koristite nešto svaki dan ili da vidite nešto svaki dan, a da u stvari ne znate koliko to odvratno izgleda? Kad kažem odvratno, mislim kada se zoomira tipa više od 50 puta. Znači, gledao sam četkicu za zube. Kaj, ja. To je toliko gadno. A, ono želim da znam. Da vidiš tu sliku, nikad čak i tu sliču ne bi stavio. Tako da imam sad ovdje neke sličice, koje želim da pokažem sići. Igram igru, imaš tri ponuđena odgovora, pošto kapijem nikad ne bi pogodio kad ti ne dam odgovor. Fora kao na zakruživanje na faksu, kad ne znaš podeš na blef pa položiš možda ispit. U, sviđa mi se. A, i onda... Ako sam dospio do treće godine. Ima 10, pogrešio sam 6. Pobedio si. Šestica da zaprolazam. 6-7, znači kao na fakultetu. I ako pogodiš 6, onda ne moraš da se obučeš u minijaturno delo. A ako ne pogodiš 6, onda te oblačim u neke lukine stvari. Lukine stvari moram da nosiš. Luka, jesi sretan? Ne, moja stvar nećete. Dobro, nećete. Dobro, ajde, nećete. Jecene može. Može, jesu, jecene da. Jecene nije tu, tako da ćemo jecene stvari uzeti. Ajmo, ovo je prva slika. Slušaj, sad pođe odgovor. Kaže, maslačak, pod jedan. Okej. Pod dva. Pečurka, pod tri banana. Banana? Banana nije sigurno. Maslačak 100%, i ovo je ona stabljika presečena. Dakle? To je tvoj konačan odgovor. Ovo je kao, kažeš kao ono, milioner. Da li je to vaš konačan odgovor? Ne, imam pomoć prijatelji, dobro to. Pa možda, može Luka ti biti prijatelj. Lukaš mi biti prijatelj. Da, ja. Ajde, pomoć prijatelji. Šta misliš, banana, maslačak ili pečurka? Pošto ja ne znam što se ja biram kod je ovo maslačak, ali ne znam što je maslačak. Rekao bi da je maslačak, iako ne znam šta je. Svaki, Luka, bravo. Hvala prijatelju na pomoć. Ćemo ništa pomoć. Onda sića, tvoj končak odgovor je? Maslačak. Netečno. Netečno. Aaaa, rekao si sigurno nije banana. Ajmo dalje. Stvarno je banana. Stvarno je banana. Sljedeći. Ne, vidi šta sam pojedin. Aj, dobro. Ugrebotina na licu. Nadam se da nije. Jezik. Disk ploča. Da li je ovo crno-bela slika? Nemaš pojma. Ma ne znam, to nije ni bitno. Da, mislim da je crno-bela slika. Ja kažem da je ovo... liči mi na disk ploču. Da. Ali to mi je nekako previše jednostavno. Zašto? Pa nemam pojma. Mislim da mi ti ne bi tako olakšao stvari. Pazi. Kao naš isto to ima u ovome... A disk ploča treba da bude ravna, ne? Treba. Sigurno treba? Sigurno, mati. Ti si inženjer. Ja kažem da je... ogrebotina na licu. Nije, disk ploča je. Disk ploča je. Ja, daj mi! Biće zanimljivo. Da, znači, trebam da verujem svoj misli. Evo, jako lako. Kaže, bubri. Čičak. A? Jel čičak? Otko znaš? Znam. Jeste čučak. Kako znaš? Ne znam. Ajde, recimo. Pečenica. Ljudski tabani. Nadam se da nisu. WC papir. WC papir. Zamisli da pišeš dupe s ovim svaki dan. Znači WC papir, ja? Pa ja kažem, zamisli. Ili zamisli da ga jedeš svaki dan. Ao, brate. Ili da su tvoji tabani. Ja mislim da je ovo celuloza i da je ovo WC papir. Jest. Jest? Jest. Dobre. Kako su dva manade? Aj, ja brate, ne želim da znam šta je ovo. Nadam se da nije ništa ljudsko. Fuck, ovo neka bakterija. Jezik od raka. Noga od muve. Nokti jelne krleuše. Gledao sam skoro ovaj Grant, tako da mislim da Jelena ima mnogo lepše nokte od ovoga. Mada liči tako nešto, malo creepy. Vuče na nju. Ovi pipci, ovi rogovi, ne znam šta su, to me vuče na muvu. Sve ostalo mi vuče na jezik. Mada je dlakao kao muva. A ja hoću kao na fakultetu i reću da je noga od muve. Jest. Jest? Jest. Aj, ja, brat, šta je ovo? Ispucali krajevi, a ne bekute. Konac za zube. Konopac. Konac za zube i konopac. Konac za zube, onaj beli, da. Aha.
A brate, vuči malo Lanu Bekutu. Na njene stare hitove. Ispucale. Idem s konopce. Nije. Šta mi šta? Ana Bekuta. Jeste. Ana Bekuta. Ana Bekuta. Just got friends! Dobre, ajde sad, reci kako si nabavio Anu Bekutu. E, ne mogu ti kažem. To je ovo poverljivo, copyright. E, ajmo sa sljedeći. Daj, brate, ovo znam šta je. Ovo je snežna pahuljica. Jeste. I pogođeno još jedna iz prve. Koliko imaš tri? Aj sad, ovo je jako zanimljivo. Ljudsko oko. Nije. Mandarina. Fuck. Rakija. Rakija? Idemo u rek! Wow, brate. A? Nadam se da nije ljudsko oko. Mandarina, brate. Delo je nešto hemijski. Te boje me zbunju, zašto je ljubičasto i plavo, brate? Ne postoje ništa ljubičasto plavo, mislim, manje više, jako malo ima. Ja ću reći da je rakija. Jeste rakija? Jeste rakija. O, dobro. Ili znaš šta piješ? Ili šta piješ? Ne pijem. Ne pijem. Deco, nemojte piti, to nije dobro. A ja. Dlake iz nosa. Ljudske zubi. Ljudske zubi? Muvine oči. Zoomiramo 200 puta. 200 puta? Hvala na toj informaciji. A ne, reći ti kao dlak iz nosa. Zašto mi učiš na dlak iz nosa? Da me zezdaš, a? Da 200 puta zoomirano. Pa nisu ovakve dlake, si kad gleda, brate. Jedna dlaka. Reklamom Head & Shoulders, pa na to se dlaka. Ali jedna dlaka zoomira 200 puta. A sve jedno nije ovakva, brate. Otkud ti znaš da dlaka zoomira 200 puta? Sve jedno, ne verujem ti. Iću sa... Idem sa muvom. Nije muvom, šta je? Zub. Zub. Znači se blači. Kam su zubi ovako, brate, bušni? Eto. Zubi su bušni, sić. Znači, ovo ti je presudno. Bakterija, seme, riba. Bakterija je nigde, sigurno nije. Samo zašto znam iz perspektive fotografa. Znači, ne možeš ovako uslikati bakteriju. Viš ako lijepo osvjetljenje. Ličim da je ježa. Na ježa. Ovo je bolje liče na ježa. Te, uglavnom su bakterije dlakave. A semena kao nisu dlakave, da se zakače kao čičak. Aha. I šta še imam semena i? Riba. Brate, nadam se da nije riba. Ja ću ići sa semenom. Bakterije? Seme? Šta misliš? Seme, brate, 100%. Sigurno. Ovo to je konačno bilo. Ja pazi, ovo ti je zablačenje. Išao poljoprivrednu školu, ja verujem u svoje instinkte. Ja kažem da je ovo seme. Čega? Aj, je, sam fazan možeš pogoditi. Ovo je seme, nego bude trava neka. Trave za parkove. Trave za parkove? Yes. I onda žao mi je ljudi što sam pobedio, nećete vidjeti mene u mikro, to jest mini odelu. Kao ono što gledali još jedan klip, nemojte zaboraviti da lupite taj like, da lupite taj subscribe, da lupite to zvonce. Da, zvonce je jako bitno. Ako ste nekad išli u školu, onda znate da zvonce donosi radost učenicima, sreću, idu na odmor, ne moraju što da gledaju profesore. Da li ste vi uspeli možda da pogodite neke od ovih sličica? Da, napišite nam vaš skor u komentarima pa da vidimo da li ste bolje od siće. 6 od 10. Pretty good. That's pretty good. Iskreno imao sam mnogo sreće. Da, pojme nisi imao. Ćao ljudi!